Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno veselo i razdragano nedeljno popodne. Na samom početku mnogo smeha, dobre svirke i naravno sjajnih gostiju u studiju 5 televizije Grand. Na moje veliko zadovoljstvo prvo ću predstaviti dame. Sa nama je Bilja Jeftić. Zdravo Biljo. Takođe veliko zadovoljstvo Mina danas sa nama. Zdravo, dobro. Svakako, biće svakako zabavno, a zato je sa nama danas i Jovana. Jovana, zdravo i tebi, dobrodošli. Emisija biti i zabavna. Absolutno, i imamo zaista i plejadu sjajnih momaka, ja slobodno tako mogu da ih nazovem i ne znam odakle da krenem, koga prvo da predstavim. Predstavit ću naravno Slobu. Zdravo, Slobu. I Mišela, zdravo, Mišel, dobro mi došao. Naravno, kao i a mnogo smeha svakako doneće nam i dobru pesmu. Deni, zdravo, dobro mi došao. Veliko zadovoljstvo da predstavim i Mikija. Zdravo, da dobro zabavljamo. Sa nama je skođe i fantastično. Sve uslove da vam držimo pažnju u punih 2 sata i naravno da uživate uz vaše i naše nedeljno popodne. Na samom početku uživamo jednoj muzičkoj numeri, a onda da vidim gde su i šta rade moji dragi gosti i krećemo zatim da se igramo. Uživamo u jednoj muzičkoj numeri i ponovo smo uživo sa vama u nedeljnom popodnevu. I evo, uživali smo u još jednoj numeri, a sada da vidi moje goste gde su, šta rade. Oni pričaju između sebe, uživaju za novu godinu. Dalje je ugovorio neke angažmane, ali pošto dame imaju prioritet, prvo moram da pitam Minu. Mina, je si dobro, sve u redu? Bogu hvala. Sve o tebe, dobro, sve ok. I evo, Mina kratka, ali Boga mi nešto i otpevala Mikiju. Ajde, što Mina, više ćeš danas pevati. A zašto je rekla da je ostavna Mina? A zašto? Vidite, Jovana izuzetno dobra i dugo poznaje. Jovana, kako ti deluje Mina danas? I Minica je uvijek super, pozitivno tako. Kako i ostane toko emisija i posle emisije? Eto, čuli smo, Mina je zaljubljena, da imamo što ima novo kod Bilje. Bilje je zaljubljena, tako naravno ostane. Slobo, kod tebe lepe vesti privatno, tako? Tako je, kao što ste imali privatno. Tako očekujem sledeću godinu. Kod Mišela novosti? Kod mene novosti... Je važno da je živo, zdravo i žensko. Ne znam zašto, ali pitamo Mišela. Deni, ti si... Kod mene ove godine, djece, nije prošla. Koja je brojka kod tebe? 4. 2 sina, 2 čerke, je li tako? Pauzu, već smo ovde, neki su krenuli. Važno da ih ima što više, da rastu i to je smisao i našeg života i porodice. I zbog njih smo tu, naravno, i zbog njih i radimo i družimo se. I eto, dajemo njim neki dobar primer. Neko ko je nedavno oženio, to jest udao čerku, to je Miki Mećava. Čestita. Baš neprijanije. Ja mi se zepi. Pa dobro, onda ne mogu da pričam. Svadbu vidiš ti još. Ja kažem, imali smo. Imali smo. Ali imali su. Deni, u životu budu lepo. Iskreno. Ali ovo sve krva, pošto ti imaš sina, ali sad je vreme naravno da se malo igramo. Ja se nadam da će biti i neke kadriće da nam pošalje, jel tako? Tako da ćemo moći malo i da vidimo kako. A sada predlažem, poštovani gledaoci, da idemo na našu prvu igru. U pitanju su karaoke, da se podelimo po timovima i kreće takmičenje u našoj emisiji. Posle dužeg vremena, bar što se mene tiče, ja nisam... Meni u principu niko ne smeta za dobro raspoloženje. Sam sam sebi dovoljan, ali lepo je kad je ovako tu, znaš, kad su lepe žene. Pa onda nama muškarcima to nekako lakše dođe. Godinama, koliko godina braka si proslavila, Bilju? Pa više ne brojim, ali preko 30 godina. Znači, jedna zajednica, jedna srećna porodica. A što se mene tiče... Radno, jedna velika pauza. I zbog korone, i zbog toga što si se naravno čuvala. Nije, čisto da malo odmorim i sebe. Dosta mi je bilo i onda ajde malo. Pa nisam se sačuvala, Lea. Moram ti reći da sam bez nekih simptoma i jednostavno čak nisam ni jednog momenta ni znala da to imam, tako da hvala Bogu, dobro je. Hvala Bogu. Kao neki mali vetrić. Odličan imunitet i nek... Jesam. I kakav je osjećaj biti tast? Znaš šta, kakav ću biti? Ne, kakav je osjećaj biti, pa već jesi. A kakav je osjećaj, pa ja ne čujem ja. Ne, bolje pitanje, kakav su stvari ti tast? Pa dobro... Da, neka ljubomora kada udaš čerku. Pa ja sad još to nisam osjetio, znaš, se dopada. To ovako za televiziju ili... Ne, ono sad zato što je... Stvarno, stvarno, majko. Evo, da.
Danas je čerka uzela njegovo prezime, sad se još ne prezime. Kad si predao čerka? Pošlo su mi joj suze. Evo i sad mogu da zablašim, majke. Ove, to je... Znaš šta, neću da plačem, hoću da budem... Otac, i pitaš, oni su imali 350 ljudi, oni su pravili... A ne može još da to prebrodi, a? Pa, pazite ti kažem, znaš šta, ima Boga da mi svako ovako veselju bilo, jer to je sve nekako... Tamo si kad je Era otpao samo par pesama, a inače kao da ja teram, rekao, samo sedi, uživaj, uvek bila puna. To ono, ja sam... impresioniran da su gosti sve propali. Da si nastupao, neko da si udavao čerku. Ja pitam kakav je emotivni osjećaj. Pa emotivni osjećaj je takav kad... To je taj osjećaj kad ono posreće i ono da se kruniše nekim detetom uski, pa neće da dosađujem, ali vidim da fali. Da fali. Eto, lečevi su uvek jako vezani za čerke, za sinove. Tebe ću pitati jednog dana kako je biti. Hvala, to je ono na što će biti ponosan u aprilu. Eto, ovdje možda ne znam ko ima ti beško da bude... Da bude baš veoma uspešna. Tako je. Dobro. Ja sam bilo negde krajem februara. U džingl, poštovani gledalci, zajedno i polako se rastajemo za ovo nedeljno popodne.